od najbogatijih čoveka u regionu, evo ti. Ako ja lažem, poruke ne lažu, evo. Evo ovako, gledaj ovo, brate, gledaj. Ovo kad ti TV magnat pošalje ovakvu poruku, sve ti je jasno. Možemo li da napravimo da to bude turnir? Evo ti čitaj, možemo li to da napravimo da bude turnir ex Jugoslavije? Jel vidiš ovde? Vidim. Kategorije kickboks, jiu-jitsa, judo, karate, street fight, gledaj. Znači, Mitrović je ozbiljan sa tom pričom, hoće da se to napravi. Brate, on meni daje da pravim reality sada. Ko se bije? Bije se Kroatos i Vuja. Ok, vi ste TikTok kategorija. Ko se bije? Ilić, Vaso, to je srednja kategorija, najveća kategorija. Možeš dovedeš Krapa i Emilijanka, on ne pita za pare. I ne pravi po mesnim zajednicama i halama do 1000 ljudi kao Baka Prase i ovi kulovi, nego daje Crown plažu, Interconti, Hilton. Moja najveći lepo, dobro, on ima pare, čovjek je jak, može da napravi što hoće. Ali, brate, ja to sve organizujem, pravim tvoj životni profil, pravim tvoj boks profil, idem s tobom na treninge, ishrana, sve... A hoće biti kao reality, da su zatvoreni u jednoj kući? Ja sam voditelj u tom reality. A šta je najveće? Meč večeri sam ja. Znači, na kraju uvek ja zadnji meč imam s nekim. Sa Vuk Mobom, s Vasom, s ovim, kogod želi, razumiješ? A mora da platiš. Ti moraš da platiš. Dokle je taj proces? Evo, Komšo, ljubite, brat. Hoće biti išta od toga? Ivana Rolović, ljubim ti dušu. Ljubite, brat, razumeš me? Šta je ovo, brate? Doveli sa OnlyFansa 3 razdrapuše, nemoj zajebavati, jebo. Komšo, ljubi brat, ajmo puta 3. Puta 3 sad da razorimo, uzeo nam je 23 pobjede. Je li počeo već? Nije, remak. Čekaj. A jebote... Marko... Kaže, sve dođe, čitav sifo dođe. Da, ali ovo je njegov sin, ne... Laki je, ljubite brat. Marko, idemo, specijalna brigada. Marko Đurović, kakvi su braći. Ljudi, puta 3 idemo, svi zajedno. Gdje ti je žena, otko znam, Arbi, Šerif, Gigolaj, Paša Zotin. Idemo. Vidjet ćeš ti šta je. Ajmo, puta 3. Kaže, moj brate, otko znam, Jasmine. Proba i da. Iste smo sreće izgleda u priču. Ajde, evo presudo. Hvala. Proba i da, idemo ljudi, šerujemo live. Ajde. Agent Miki, ljubite, ma kako, Jasmine, znaš mene. Agent Miki, ljubi brat. Ajmo. Evo, ja kad je ovako stavim.